Hvala predsedavajući. Pa naime, ja delu amandmana koje predlažem na zakone se ugledam na najveću poslaničku grupu u našoj Narodnoj skupštini, Srpsku naprednu stranku, i gledajući kako oni predlažu dobre amandmane, ja se trudim da po sličnom primeru predložim i ja koji amandman. Jedini problem je što su oni predstavnici vlasti, a vlada im neprestano odbija sve njihove predloge amandmana, oni ih i dalje predlažu stotine i stotine, pa da građani znaju zašto je to tako, da ne bismo mogli da vodimo raspravu u pojedinostima ni po jednom zakonu, sem ovom prvom koji je na dnevnom redu, i to samo prva tri člana. Dakle, da građani Srbije jasno znaju zašto se podnose ovi lažni amandmani, da jednostavno ne bi moglo se raspravljati ni o jednom zakonu koji je na dnevnom redu. I što se tiče, naravno, sa druge strane teme o kojoj sam već govorio, zaista sam ostao nepravedan prema jednoj veoma važnoj temi. Zašto ja ne verujem ministru gospođi Zorani Mihajlović da će ovim novim zakonskim rešenjima bilo šta da se promeni kada je u pitanju rešavanje problema urbanističkog haosa i divlje gradnje? Ja naprotiv tvrdim da će sve ostati isto i da će se samo legalizovati, odnosno ozakoniti dosadašnja divlja gradnja i kriminal i korupcija s tim u vezi. Jedan od dokaza koji prilažem, da tako kažem, kao argument, jeste kolega, nekadašnji narodni poslanik Aleksandar Vučić, koji je ovde na ovom istom mestu dizao, setit ćete se, onu zatvorsku robijašku odeću Mlađana Dinkića, koju mu je obećao da će čim dođe na vlast završiti Mlađan Dinkić u zatvoru, a onda je Mlađan Dinkić, kao što se sećate, završio u vladi Aleksandra Vučića, a ne u zatvoru. Dakle, ako neko ima takvu vrste lažnih obećanja, kako mu možete onda više posle toga bilo šta verovati? Dakle, ovde se radi jednostavno o jednom otvorenom nepoverenju prema jednoj vlasti koja je slagala sve ono osnovno što je obećala kada je dolazila na vlast.